Idemo u Gornju Trepču. Gornja Trepča, Atomska banja se predstavlja i na ovogodišnje. Pa to te pitam, eto. Da čujemo Slađana, slušamo te. Ovde u Gornjoj Trepči u Atomskoj banji je posle jednomesečne pauze počela nova sezona. Trenutno se ovde odmaraju gosti iz Srbije, iz bivših jugoslovenskih republika, a ima i onih koji su daleko putovali do Gornje Trepče, pa tako su ovde gosti iz Norveške i Rusije. Elena je stigla iz Rusije. Za banju je saznala preko interneta. Здесь очень хорошо, здесь очень красиво. У нас зима мороз, а здесь наша весна. Osjećam se ovde dobro. Kod nas je zima, a ovde je toplo kao u aprilu u Rusiji. Sredina je zdrava, vazduh je prijatniji i možeš da se nadišeš. Очень такой вкусный. Pored stranaca ovde dolazi puno gostiju iz Čačka i okoline. Neki su u banji već odomaćeni. Ja dolazim po preporuci lekara na svaki 6 meseci. Kako sam krenula u banju, onako dosta mi pomaže. Pored standardnih terapija koje su gosti imali na raspolaganju prethodnih godina, ono što je novina ove godine u Atomskoj banji jeste ortokin terapija koja se koristi za lečenje bolova u zglobovima kao i povreda u mišićima, tetivima i ligamentima. Atomska banja Gornja Trepča će nastaviti svoju promociju i u ovoj godini, pa tako će nastupiti na sajmu turizma u Beogradu kao i na sajmu turizma u Moskvi u martu ove godine. Atomska banja najpoznatija je po lekovitoj vodi, a prošle godine posetilo je preko 11.000 gostiju. Specijalna bolnica postiže najbolje rezultate u lečenju multiple skleroze u čitavoj Evropi. Pored onih koji dolaze na lečenje, puno je gostiju koji Gornju Trepču obilaze i zbog prirodnih lepota.